su na biračka mesta išli autobusima i glasali u gradovima centralne Srbije. Zašto se međunarodna zajednica nije oglasila povodom zastrašivanja Srba? Da li je fizički napad na srpskog mladića kod Srbice koji se dogodio na dan održavanja referenduma slučajnost ili je možda povezan sa Kurtijevom odlukom? Naš gost ovog jutra je Petar Petković, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro, hvala mnogo što govorite ovde. I sad, gospodine Petkoviću, prvo pitanje je da li je jutros na Kosovu sve mirno? Nekako se tamo dešava non stop nešto, pa moramo da počnemo od toga. Na samom početku ja bih počeo time što bih čestitao građanima Srbije na odluci o potvrđivanju akta o promeni Ustava u delu koji se odnosi na pravosuđe, da imamo samostalno tužilaštvo i nezavisno sudstvo. To je važna i značajna odluka za budućnost Srbije i ono što je izuzetno takođe važno jeste što su građani Srbije poslušali svoju državu Srbiju i predsednika Aleksandra Vučića i od ukupnog broja, dakle, izašli preko 61% je onih koji su zaokružili da. To je važna i značajna odluka jer ovo po prvi put da imamo referendum gde se izjašnjavamo o društvenim pitanjima, ne samo o političkim i izbornim procesima. Da, posle 15,5 godina. Tako je. A kada je reč o Kosovu i Metohiji, dakle, videli smo da je juče naš narod sa Kosova i Metohije glasao, ali na izmeštenim biračkim mestima u Novom Pazaru, Juga, Kosova i Metohije, samo da kažem, u Vranju i Kuršumliji. Tu su, dakle, glasali na već postojećim biračkim mestima. Morali smo za jedan dan da se u potpunosti reorganizujemo, jer kao što znate, naš izborni, odnosno referendumski materijal je bio zaplenjen i dalje je zaplenjen i nalazi se na terminalu administrativnog prelaza Merdare. Mirno je od jutros, ali situacija je svakako napeta, zato što smo juče mogli da vidimo demonstraciju sile od strane Aljbina Kurtija, kosovske policije ROSU, koja je sa dugim cevima, oklopnim vozilima stajala kod Dudinog krša, to je jedno mesto, dakle, između Leposavića i Kosovske Mitrovice. Zapravo, reč je o regionalnom putu. Pogranična policija u mnogo većem broju je bila prisutna na Jarinju i Brnjaku i regularna kosovska policija bila je prisutna gotovo u svim srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji i južno od Ibra, tamo gde se naš narod okupljao i gde je želeo da iskaže protest i nezadovoljstvo zbog toga što mu je Aljbin Kurti zabranio izjašnjavanje i glasanje na ovom referendumu. Jeste vi komunicirali sa bilo kim iz prištinske vlade tim povodom? Da se pitali dobro ljudi što ovo radite? Da vam kažem, sva komunikacija kada je reč o privremenim institucijama samouprave ide preko Brisela. To je nešto što je dogovoreno i to je način komunikacije. Kako je izgledala ta komunikacija, ali postojala povodom ovog referenduma? Što se tiče ovog referenduma, zna se kako su utvrđene prakse, procedure u vezi sa održavanjem izbornog procesa na prostoru Kosova i Metohije. Moram da vam kažem da biste znali kako to funkcioniše. Dakle, mi se obratimo OEPS-u, kao što smo se na vreme obratili gospodinu Devenportu, šefu misije OEPS-a na prostoru Kosova i Metohije i dogovaramo sve što je potrebno za izborni proces. On meni zvanično odgovara da je OEPS spreman da učestvuje u ovom izbornom procesu i na osnovu toga mi šaljemo izborni materijal kao što smo ga slali svih ovih godina, uključujući i poslednji izborni proces koji smo imali 2020. godine. Oni na Merdaru preuzimaju izborni materijal i onda ga distribuiraju biračkim centrima na Kosovu i Metohiji u srpskim sredinama gde glasaju naši ljudi. Mi smo obavestili gospodina Devenporta da šaljemo naše kamione sa izbornim materijalom na Merdare, kao što sam rekao, smo činili svih godina unazad. I tog dana, odnosno te večeri kada je kamion stigao na Merdare, bilo je negde oko 21 čas, umesto da vozila OEPS-a sačekaju referendumski materijal, naše ljude i koordinatora RIK-a, gospodina Marka Jankovića, sačekalo je 10 policijskih vozila koji su, dakle, ti policajci zaplenili mobilne telefone našim ljudima, lišili ih slobode i odveli u nekakav regionalni policijski centar u Lužanima. Zatim smo mi poslali našeg oficira za vezu. Ja sam zvao odmah gospodina Lajčaka i reagovao i tražio
da se naši ljudi oslobode, a da OBS dođe i preuzme izborni materijal onako kako se to radilo svih godina unazad. On mi je rekao da će se obratiti Prištini, gospodinu Kurtiju, i tražiti da se situacija promeni. I to je bilo sve. I to je tačka, ništa se dogodilo. Kao isto kao kada je Kvinta poslala saopštenje gde je rekla da Kurti treba da dozvoli održavanje referenduma na prostoru Kosova i Metohije, da je važno da se Srbi izjasne na Kosovu i Metohiji, da imaju pravo glasa, ali kao što vidite, od tog saopštenja očigledno nema ništa. To saopštenje deluje da je samo pro forme poslato da čisto ne bude da se ništa oglasimo. Saopštenje šalje Kvinta, Amerika, Nemačka, Italija, Velika Britanija i Francuska. Pet najmoćnijih država na zapadu. Pa ne mogu da verujem da one nisu u stanju da izvrše pritisak na Kurtija, da Kurti omogući pravo glasa Srbima na Kosovu i Metohiji. Jeste vi znali opet Lajčak je rekli, dobro bre čoveče, ali ti vidiš šta se dešava. Mislim, ne znam kako vam izgleda komunikacija, sad banalizujem, ali ajde na to prosim. Jeste li na direktnoj liniji sa... Naravno da jesam na direktnoj liniji i uvek razgovaramo i kad su ovakve situacije, ali naravno i u drugim slučajevima kada je reč o dogovoru i organizaciji našeg odlaska u Brisel i razgovor o različitim političkim temama koje imamo za pregovaračkim stolom. Znate, utisak je onaj koji verovatno deli većina građana Srbije. Tako je bilo, ako se sećate, kada su nam uveli takse od 100%. Svi su govorili kako su protiv tih taksi. Da se tamo četiri vrste sloboda ukidaju Srbima na Kosovu i Metohiji. Da je to evropska vrednost koja ne sme da bude u srcu Evrope ukinuta za Srbe. Pa kao što kažete, ove takse su trajale gotovo 2 godine. Baš kao što je rekao predsednik Aleksandar Vučić. Dakle, ne mogu da verujem da Zapad ne može Kurtija, a da stvar bude još gora. Nakon tog saopštenja Kvinte, vi imate odgovor Aljbina Kurtija i Vjose Osmani koji kažu da apsolutno tek neće dozvoliti održavanje referenduma jer otvaranje biračkih mesta je u suprotnosti sa takozvanim Ustavom Kosova. I šta sad, gospodine Petkoviću, za kraj nam samo objasnite koji je vaš sledeći potez? Zostala reakcija. Znači, ono što je važno da svi dobro razumeju je sledeće. Vidite da Zapad podržava Kosovo kao svoje čedo. I šta god da Aljbin Kurti ili bilo ko od političara u Prištini učini, oni će da im progledaju kroz prste. Dakle, vi primećujete da kada imamo sve sporazume koje smo potpisali, insistira se isključivo samo na onom delu što treba da uradi Srbija, odnosno Beograd, a mi smo sve naše obaveze ispunili. To je nama jasno, gospodine Petkoviću, šta je vaš sledeći korak? Kada Priština treba da ispuni svoj deo koji se odnosi na poštovanje Srba, šta ćete dalje? Šta možete dalje? Oni ne reaguju na njih. To sve znamo, šta možete dalje? Znači, ono što je važno, mi ćemo nastaviti da radimo sa našim narodom na Kosovu i Metohiji, da 3. aprila izbori koje organizuje Beograd će biti održani. Naš narod želi mir, želi normalno da živi. I to je ono što ćemo raditi i diplomatskim i političkim putevima, da se izborimo, da sačuvamo pravo glasa na Kosovu i Metohiji, jer je to osnovno ljudsko pravo koje je zagarantovano rezolucijom 1244. Više hiljada Srba je glasalo. Jel imate precizan podatak? Sačekat ćemo RIK da izađe sa preciznim informacijama. U svakom slučaju i te kolone naših ljudi koji su čekali na administrativnim prelazima zato što je Priština i tu vršila opstrukciju nad našim ljudima, pokazuje punu želju našeg naroda da glasa i bude u svoju državu Srbiju. Jer, da podsjetim, otprilike oko 50 do 60.000 glasača u srpskim sredinama mi imamo na Kosovu i Metohiji. I to je 50 i 60.000 onih glasova koji bi bili najverovatnije da, jer naš narod na Kosovu i Metohiji uvek podržava državu Srbiju i predsednika Aleksandra Vučića. I time što su Kurti i ostali onemogućili referendum na prostoru Kosova i Metohije, oni su želeli dodatno da uskrate referendum za tih 50-60 hiljada glasova od strane Srba na Kosovo i Metohije. Pratit ćemo kako će to izgledati pred izbora. Hvala mnogo. U svakom slučaju, borit ćemo se, dalje smo uz naš narod, nećemo ga napuštati i to je ono što je glavna poruka, da smo jedinstveni zajedno i da u toj borbi koja je pred nama, izvojevamo pobedu, jer ovo što je uradio Aljbin Kurti nosi nesagledive posledice po normalizaciju odnosa. Hvala mnogo, gospodine Petkoviću.